Na kongresu će učestvovati eminentni stručnjaci iz celog sveta, iz zemalja okruženja, ali iz Srbije, iz oblasti urgentne medicine. Takođe, teme koje će biti obrađene na skupu biće tu teme iz oblasti urgentne kardiologije i urgentne toksikologije, naravno i drugih tema, ali ove dve biće udarne. Skup je akreditovan i biće namenjen lekarima specijalistima urgentne medicine, lekarima opšte prakse, specijalizantima, medicinskim sestrama, farmaceutima i svima onima koji se bave urgentnom medicinom i zbrinjavanjem patoloških stanja urgentnih pacijenata. Da kažem da prema najavama organizatora bit će 20 predavača iz celog sveta. Inače, skup organizuje Društvo lekara urgentne medicine Srbije, Centar za hitnu medicinsku pomoć iz Sofije i naravno uz podršku grada Pirota. Da kažem da je ovo drugi ovakav skup ovakvog kalibra, skup međunarodnog karaktera koji se organizuje u Pirotu proteklih dve godine. Da se prisetimo samo 2017. godine, takođe u maju mjesecu je bio Međunarodni kongres kardionefrologije, evo sada imamo Međunarodni kongres urgentne medicine i da kažem da mi je veliko zadovoljstvo da se Pirot polako pozicionira na mapi gradova ili mesta koje su sedište ovako značajnih međunarodnih naučnih skupova. I Pirot se polako popozicionira na mapi kongresnog turizma uz Novi Sad, Niš, Beograd, Koponik ili Zlatibor. Ono što je pre 10 godina bilo nezamislivo, evo u proteklih dve godine imamo tu čast i privilegiju da se u našem gradu organizuje ovako značajan skup sa velikim brojem učesnika i sa eminentnim predavačima iz zemlje, okoline i celog sveta. To samo govori u prilog činjenici da je Pirot značajno napredovao, da je podigao svoje kapacitete i da naravno ono što smo radili u proteklih nekoliko godina i desetak godina, da smo se kao grad pozicionirali na mapi Srbije, da smo prepoznati i da ljudi naravno rado dolaze ovde i imamo šta da ponudimo. Na kraju krajeva ti ljudi ne prenose samo znanja, nije cilj da ti ljudi samo učestvuju na takvom skupu, nego naravno i kad dođu u neki grad da nešto i vide. Ja kažem da je dobra inicijacija bila sa prvog skupa kada su ljudi i obišli neke naše kulturno-istorijske spomenike, imali priliku da vide da Pirot ima šta da ponudi od okoline, prirode, preko kulturno-istorijskih spomenika, materijalnih i nematerijalnih kulturnih dobra. Dobar rad lokalne samouprave na podizanju kapaciteta i svih resursa, brendiranju grada, brendiranju svega onoga što imamo. Došli smo do rezultata da, evo, prepoznati smo od strane eminentnih ljudi iz naučnih oblasti, udruženja i tako dalje, i koji rado hoće da dođu u Pirot i da tu provedu neko vreme, naravno pre svega zbog naučnog skupa i prenosa znanja i tako dalje, ali usput i da nešto vide.